Gotov, radijan se, okuplja se odmah ovde ekipa Fantastic Foura, da vidimo Roshan i dalje nije kilovan ovde, ruši taj tir da tar na tom milenu, vidit ćemo inicijacija, evo Gyro baca odličan ulti stan ovde, Shaker, da vidimo kako se sad ovde spojila ekipa, ali Batrider je perfektno ugrizen od strane Bane, sad je ovo dobro odradila ekipa, tek da vidimo šta će se sad ovde desiti, SF ubija ovde Shakera, Vol je bačen, pašće ovde i Darkseid od strane Wright Kinga i SF, a sada vidimo da li će pasti ovde samo SF od strane Jaira, bačen ovde Requiem, da vidimo Bane definitivno ovde se slipuje, lep posao, ali Raid završava i Bane ponovo dobar teamfight za ekipu Fantastic Foura, dragi moji gledalci, vidite, male i sitne greškice, Mekan, Midar nemaju tank heroja, nemaju heroja koji će da ulazi tu kao što je Wright King, Fantastic Four, dva života, nemaju kontrolu nad njimi i definitivno ovaj heroj kao da imate 6 na 5 da igrate bukvalno. To je upravo cela caka sa Wright Kingom, upravo to što nemaju heroje koji mogu da ga brnu.